Program koji sledi nije prikladan za osobe mlađe od 12 godina. Krenuti s puta vrlo je lako. Koliko? 200 evra. Možeš mi možda nešto na kartu? Gledati dete kako tone i biti bespomoćan, noćna je mora svakog roditelja. Ma kako da se smirim, doživeću infarkt? Ma ubiću te ako to još jedno spomeniš. Ideš sad sa mnom milom ili silom, ajde. Nemam nikog s sobom, jel ti jasno? Ali je potpuno odlepio, kreten jedan. Šta si uradio? Kada zađete duboko u tamu, svetlo na kraju tunela nije uvek spas. Molim, bolnica. Majko Božija! Dejan i Irena Perković su već 20 godina u braku. Irena je školovana kuvarica i zajedno sa svojom venčanom kumom Ivanom vodi uspešan restoran domaće kuhinje. Zbog posla kumovi provode mnogo vremena zajedno. Izvolite. Ivana i ja smo kuvarice, pa nam se svidela ideja da otvorimo restoran u kojoj će se služiti domaća hrana, koja neće biti skupa, a u kojoj ljudi redovno dolaze. Da kucnem u drvo, za sada imamo dosta posla i mnogo stalnih mušterija. Irena i Dejan imaju i sina Sašu i najvažnije u životu im je da ga izvedu na pravi put i naprave od njega poštenog i marljivog čoveka. Međutim, u posljednje vreme se 18-godišnji mladić neobično ponaša i to počinje da zabrinjava njegove roditelje. Saša, sine, šta ti je? Ma u posljednje vreme ga baš drma pubertet. Stalno je nervozan, sa nama uopšte ne komunicira. Irena misli da je upao u neke probleme. Međutim, ja sam siguran da on jako dobro vaspitan i da ume da se čuva. Jeste nervozan, natmoren, ali valjda je to normalno za taj uzrast. Ja ga više uopšte ne prepoznajem. Već mesecima ne razgovara sa nama. Ne možemo više ni da ručamo kao ljudi. Možda ima da uči, znaš. To nije nikakvo opravdanje. Pola sata s porodicom za ručkom ne bi ga ubilo. Valjda poznajem svoje dete. Nikada nije bio ovakav. Nešto mu se događa. Uvijek je bio povučen i ćutljiv, ali ovako... Stalno je nešto nervozan i sve se breca. Ne sme ništa da mu se kaže, odmah poludi. A što je najgore, i u školi je popustio. Saša, 18-godišnji sin Irene i Dejana, je u zadnje vreme počeo da se ponaša čudno. Mogu li bar da se pozdraviš, a? Ćao. Saša, sine, šta ti je? Njegovi roditelji su sve zabrinuti. Ja ga više uopšte ne prepoznajem. Već mesecima ne razgovara sa nama. Ne možemo više ni da ručamo kao ljudi. Irenina zabrinutost zbog sinovljevog ponašanja dostiže vrhunac kada jednog dana dolazi ranije na posao i zatiče ga kako pretura po kasi u njihovom restoranu. Saša, šta radiš to? Ba, ništa, tražim ništa. Šta tražiš? Zamolila sam ga da ostane u restoranu dok ja odjurim do pošte da platim neke račune. U brzini sam zaboravila da ih pokupim pa sam morala da se vratim. Naravno, nije me očekivao. Za malo se nisam srušila kad sam vidjela da moje rođeno dete krade. Daj, nemoj bre da mi praviš cenu odmah za 5000 dinara, čovječ. Ko da nemate vi dovoljno loveš, a htio sam da ti kažem čim se vratiš. Ti se to šališ sa mnom. Ma nije bitno koliko si novca uzeo, već činjenica da potkradaš vlastite roditelje. Nije, ne bre, nije za mene ovo kole, ovaj ortak iz razreda, znaš, tražio da mu pozajmim. Ne razumem zašto je to uradio. Zašto me jednostavno nije pitao ako mu treba novac. Ne verujem da hoće da pozajmi prijatelju. Bojim se da se nije uvalio u neku nevolju. On je tako lakoveran i naivan.
Sve se plašim da ga neko nije uvukao u nešto. Dobro, zašto nisi tražio od mene? Znaš da te ne bih odbila? Ma daj, nemoj odmah da dramiš. Ma čekaj, stani, nismo završili! Saša! Namerno ih nisam pitao da mi pozajme pare jer bi Keva odmah počela da me ispituje zašta će mi i tako neke gluposti, mislim. Trebaju mi pare i šta sad? Ne mogu sad to da objašnjavam Kevi, sigurno me ne bi skapirala. Još sad se samo tripujem da ne kaže Ćaletu jer onda tek ima da počne, mislim. Trebaju mi pare za nešto moje i gotovo. Irena Perković, zabrinuta zbog ponašanja svoga sina, odlučuje da poveri svoje brige poslovnoj partnerki i svojoj kumi Ivani. Ona je uvek znala da je uteši. Ma to je samo prolazna faza, nemoj odmah da paničiš. Pa uhvatila sam ga da krade iz kase. To znači da potkrade i tebe, a ne samo nas. A rekao ti je da mu treba da pozajmi prijatelji. Uostalom, da nisi slučajno naišla, ne bi ni primetila. E, o tome se i radi. Ko zna šta ja sve ne primećujem? I šta po ceo dan radim u toj sobi? Uopće ne izlazi. Pa dobro, malo je povučen. Ajde, kolike majke bi bile sretne da im je dete tako. Nemaš ti pojma kakva su današnja deca. Ivana sve gleda tako jednostavno. Isto kao i Dejan. Uvek je optimist. Samo što me kod Dejana to nervira, a ona me uvek nekako smiri i raspoloži. Stvarno je divna. Imam beskrajno poverenje u nju. A rešila sam. Dejanu neću ništa da kažem jer će opet da ispane da nešto paniče. Ćao. Šta ti je? Vidamo neki novi sa. Koji sa? Ovaj divan što si mi poklonila za godišnjicu. Pa jedino ima. Pa verovatno je tamo gde ti ga obično ostaviš. Ma celu kuću sam pretražio, nigde ga nema. Ma tu je negde, potražit ćemo. Nije mogao u zemlju da propadne. Ma daj. Saša je stvarno poseban dečko. Toliko senzibilan i pristojan. A ovo s novcem, ja to ne bih uzimala baš za ozbiljno. Ne zna Irena kakva su druga deca. I ne verujem da je uzeo tatin sat. Ostalo, šta bi s njim? Sljedećeg dana u školi Saša pokušava da pronađe prijatelja za koga zna da dolazi iz imućne porodice. Ej, Ivane, Ivane! Gde si, brate, šta radiš? Malo, u kući. Si dobar? Mm. E, pazi šta imam ovdje za tebe. Ovaj, a? Dobar je. Dobar, dobar. Dakle? Ma nije bitno, brate, jel kupuješ? To zavisi. Koliko? 200 €. 200 €. Si ti normalan? Što da sam normalan, čovječe, pogledaj malo inače koliko košta ovakav sat. Više od 300, sigurno. Za te pare bi kupio novi sat. Ne dam ti više od 100. A daj, brate, 100. Malo. Nemam ja te... Evo ti lane, ona ti puna ko broda i... Gde ste, šta radite? Ništa, pričamo nešto. Saša, idemo zajedno gajbi. E, drugari, idem. Ajde. Kako ti je bilo danas? A, smorčin. E, ova lana je stvarno dosadna. Stalno mi se nešto kači. Mislim, mi smo petljali nešto prošle godine, ali meni stvarno više nije do toga, a ona ne odustaje. Sad je baš morala da naiđe. Malo je falilo da ga ubedim da kupi sat. Mislim, trebaju mi hitno pare za taj poklon, a ne znam gde da ih nađem. Saša danas ipak nije uspeo da proda očev sat i neoprezno ga ostavlja u svojoj školskoj torbi. Dok je Saša na treningu, njegov otac pronalazi sat. Našao. Super! Znaš gde sam ga našao? U torbi našeg sina. Kako? Otkud tamo? Pa, derište jedno. Eto ti ga sad. A kad sam ti ja govorila, ti si se čudio. Da, ali ne razumem. Kao da mu ne dajemo dovoljno para, pa da prodaje moj sat. Pitaj ga. Ne razumem. Mi je u vuku. Kad mi je Dejan pokazao sat, noge su mi se ocekle. Drugi put već nije slučajno. Zar je moguće da je moj rođeni sin postao lopov? Ali zašto? U šta se to uvalio? Da Dejan zna za ono od pre neki dan, ma ubio bi ga golim rukama. Ali neka. Neka se sad Dejan malo brine. Meni je više dosadilo da budem dežurni paničar. Dejane, samo mirno, molim te. E, čao. Zdravo, sine. Saša, možda nešto nam kažeš? Nemam, zašto?
A znaš da sam izgubio onaj moj fini sat? Koji sat? A onaj moj, bre, ceo dan ga traži. Dobro, i šta s tim? E pa našao sam ga. A znaš gde? U tvojoj torbi. Pa ovaj, da, ja sam ga uzeo jutros kad sam krenuo u školu. I to mi sad kažeš. Znaš li ti kako je to skup sat, osim toga? Šta ću ti, kad imaš tvoj sat? Ovaj, pa moj se nešto pokvario, čoveče, a jutro sam malo zakasnim u školu. Sam trebao zakasnim, šta? Samo zbog toga si ga uzeo? Nisam ga uzeo, bre, samo sam ga pozajmio. U poslednje vreme nešto mnogo pozajmljuješ. Ne razumem. Daj, bre, vama, šta me pitujete kao da sam neki lopo, bre, jer sam sve lepo objasnio. Ma možda smo malo i preterali. Možda mu je stvarno trebao taj sat. Možda njegov nije radio, ali Irena u toj situaciji svojim paničnim reagovanjem kao da priziva neku nevolju. Sutradan Perkovići odlaze na svečanu večeru kod Ivane povodom njenog 39. rođendana. Čini se da se svi dobro zabavljaju osim Slavljenice. Ona je malo povučenija nego inače. I never dreamed that I'd meet somebody. Miriše super. Gdje ćeš ti? Odmah se ja vraćam. Kažem ti joj, neki ne spraću. Ajde ti pomogni malo kuhinje. Šta ti? Cijelo večer čutiš. Pa, povredio me. Ko? Srbista? Da. Rekao mi je da mi nije kupio poklon. Ja sam mislila da mi sprema iznenađenje. Očekivala sam makar neku sitnicu. Pa muž mi. Ja stvarno držim do tih stvari. Mislim, nije važno šta se poklanja, ali važna je pažnja. Da pokažeš partneru da ti nešto znači. A on se čak nije ni setio da je meni danas rođendan. Mislila sam da se šali. I još mi to bez griže savesti prizna. Pa čak i Saša zna kad mi je rođendan. Ma daj, kao da ga ne znaš. I onako ti nikad ništa. Pa ja moram da se mirim s tim. Ajde. Dobro, neću da kvarim večer. Nemoj da se nerviraš. Gde si ti nestao? Ovaj, išao sam po poklon. Danas mi je poklon. Pa da, je li ti rođendan ili nije? Izvoli. Ovaj... Htio sam nešto drugo da ti kupim, ali nisam imao dovoljno novca za to što sam htio i... Pa šta? Ništa, samo stvarno nije trebalo. Pa naravno da je trebalo kad neko voliš. Pa baš super da me voliš. Stvarno si pažljiv. Pa mogu ja da ti pokažem i više pažnje, samo kad bi mi ti dozvolila. Kako to misliš? Pa Ivana... Znaš, ne bih htio da me gledaš samo kao sina od svoje prijateljice. Ne, pa ti si i meni kao sin. E, baš to ne bih hteo, jer ti si meni ipak nešto više. Ne razumem. Pa vidi, Ivana, ja hoću da ti kažem da... ja te... Znaš, šta te pričaš? To su gluposti. Odjednom, vezao mi se jezik. Ništa nisam mogao da kažem. A morao sam nekako da joj dam do znanja da mi je stalo do nje. Hteo sam da joj poklonim nešto više. Mislio sam da joj kupim jednu ogrlicu. Zato su mi trebale pare. Sigurno razumeš šta hoću da kažem. Budi ozbiljan. Zašto misliš da se šalim? Nemoj sad, rekla sam ti, prestani s tim. Nisam mogla da verujem šta mi govori. Pravila sam se da ne razumim. Mislim, naravno, da sam shvatila, ali stvarno me doveo u strašno nezgodan položaj. Ne bih htjela da pokvarim naše odnose i stvarno ne bih htjela da ga povredim, ali ne znam, možda je najbolje da se to ignoriše. Valjda će ga proći. Nekoliko dana posle rođendanske proslave, Saša je još više potišten. Ivanina reakcija ga je jako pogodila. Zato se dodatno povukao u sebe i ne želi ni sa kim da komunicira. Ali njegova bivša simpatija Lana ne posustaje tako lako. Neću, draže mi je da idem s tobom. Pa šta sam ti ja, neka pomoć na putu, kao šta? Ne kapiram što me toliko smaraš da idemo uvek zajedno. Kao ne kapiraš. A šta bi to trebalo, da skapiram? Ti hoćeš da ti se sve nacrta ili hoćeš da te molim? I dalje ne kapiram. Daj, Saša, vidim dobro kako me već neko vrijeme gledaš na časovima. Ja tebe gledam na časovima. Pa gledam u tablu, bre, ne gledam u tebe.
Ajde, ne foliraj se, znaš da se i ti meni sviđaš. I šta ćemo s tim? Lana mi se nabacuje od početka godine. Mi smo petljali nešto prošle godine, ali ja sam to pred raspust prekinuo i šta joj ja tu mogu, mislim. Zaljubio sam se u drugu. Ivana je ta s kojom želim da provedem ostatak života. Ja se s njom kapiram bez previše nekih reči, ona mi je. Lana je tračara, samo brblja, brblja. Od nje sve saznam u roku od pola sata. A Ivana je za mene boginja. Vidi ovaj, vidjeli smo se par puta i to je to. Ja sam ti to već objasnio, mislim. Nemoj da se praviš mutava sad. A prošle godine si trčao za mnom. Pa Lana, to je bilo prošle godine. Sad mi se više ne sviđaš i zaljubljen sam u drugu, eto. Od kad? Nije bitno od kad, ti me više ne zanimaš. Aj, ćao. Šta sam se ja primila? Na kraju smo i stvarno bili u pravu kada su govorili da taj dečko malo fiju. Stvarno nije normalan. Vam mi se nabacuje slini za mnom, a sad ovako da me izblamira. Kao da sam se ja pa zaljubila u njega. Čitava ova situacija s Lanom nije ni malo doprinela tome da se Sašino raspoloženje popravi. Kasnije, Saša dolazi kući natmureniji nego inače. Mali, dobar dan se kaže. Ja sam nekad bio u njegovim godinama, zaljubljivo se, bilo je tu svega i svačega, ali nikad nisam bio ovakav prema roditeljima. Šta sad? Nemaš šta da kažeš? Pa nemam šta da kažem. Ma Saša, slušaj, meni je dosta tvojih histerija. I pazi malo kako se ponašaš prema majici i prema meni. Okej, čale, važi. A ti treba nešto? Ja kao da govorim zidu. Češ da? Ti treba novac? Češ ne, da razgovaramo kao dva muškarca? Ma neću, bre, šta ti. O, mali je na jednom odrastu i nikomu više ne treba. E, bre, što si dosadan, bre, danas tako? Koji ti je đavo danas? Keva istripovala da kradem. Čale razgovara sa mnom kao da imam 10 godina. U školi mislila sam neki čudak. Ivana me ignoriše. Ma dosta mi je bre svega. Sve ću Ivani da kažem u lice, samo da nađem pravu priliku. Već sljedećeg dana, Saša odmah posle škole odlazi u restoran svojih roditelja, rešen da raščisti situaciju sa Ivanom. Gde ti Ivana? Dobro je da si došao. Ivana danas neće dolaziti. Što? Bolesna je, moram da odem na nje. Šta je? Na ništa, prehladila sam. Bitno da ja imam više posla. Što ideš ti do nje danas? Moram po neke račune. To danas mora da ide u računovodstvo. Pa hoćeš da ja odem, a? Ti ostani ovdje dok ne dođe tata. Daj, pa šta ako dođu neki gosti, šta ja da radim s njima, nemam pojma ovaj novi jelovnik. Ajde, otići ću ja, šta nije mi teško. Si siguran? 100%. Stvarno? Da. Ma ti si sunce. A da. Danas me je Saša stvarno spasao. Mislim, uskoro će da krene gužva, a ja moram da sredim te račune da ne bi bilo nekih problema. Sa druge strane, nema te stvari koju Saša ne bi uradio za Ivanu. Ponekad pomislim da mu je ona bliža nego ja. Kako mi je leglo što je Ivana prehlađena baš sada. Sad ću moći konačno da odem do nje, da budem sam s njom i sve da joj konačno priznam. Sad mi je prilika, sve ili ništa. Samo pola sata kasnije, Saša je stigao do Ivanine kuće. Uzbuđen je i ne može da dočeka da je vidi. Ej, ćao. Irena mi je javila da zalaziš, pa sam odmah se pripremila. Ali Irena rekla... Pa ne žurim ja, imam vremena. Mogu da uđem? Saša, stvarno mi je loše. Ne mi, zarazit ću te. Loše si, a? Da, od sinoć. Pa hoćeš da ti skuvam neki čaj ili nešto? Ne treba, hvala ti. Uzmi samo ove knjige i odnesi mami da ne čeka. Ivana, jel ti to mene izbjegavaš? A daj, zašto bih te izbjegavao? A misliš da nisam skapirao da me izbjegavaš još od rođendanske večeri? Umišljaš. A da, Ivana, pa nisam glup. Znam da sam te doveo u neugodnu situaciju i sve to. Mislim da je bolje da to više ne spominjamo, može? Pa ja baš želim da to spominjamo. Šta, misliš da sam se šalio? Saša, to što osjećaš ili što misliš da osjećaš, to ne može biti realno. Pa ja najbolje znam šta osjećam i šta je to u stvari. Pa stvarno sam zaljubljen u tebe, ne šalim se, ne treniram, ne mogu da se skoncentrišem u školi, moje više ne mogu da gledam u oči. Razumeš? Ne, ne i ne. Nijedna žena ne može da ostane hladna na takvu iskrenost. Gledam ga i slušam i čini mi se da je preda mnom odrastao muškarac. Stvarno se jako čudno osjećam. Izbaci. Opet, s druge strane,
Nešto me vuče. Najradije bih mu se bacila u zagrljaj. Stvarno sam luda. Hoćeš li da uzmeš ove knjige? Pa Ivana, jesi ti uopšte čula šta sam ja tebi rekao? Naravno da sam čula. Ali ne znam šta bih ti rekla na to. Pa izvini ako sam te opet doveo u neugodnu situaciju. Stvarno izvini. Nisi ti kriv. E, čekaj, ajde pređi da legneš. Ajde, gledaj. Ne, dobro mi je. Pa nije ti dobro, vidiš. Čekaj. Hoćeš neki andol ili nešto? Ma ne treba, ne treba. Hoćeš da odem po toplomer? Ne. A, pusti me da se malo brinem za tebe, Ivana. Stvarno mi se sviđa što mi je na kraju dozvolila da se brinem. Stvarno to volim, mislim. Pričali smo posle nekako totalno opušteno. I kao da mi je malo otvorila prozor u neki svoj svet. I stvarno sve što sam video tamo mi se baš sviđa. Nedelju dana kasnije Ivana se vraća na posao. Ali prvi dan ne protiče kako se nadala. Dokle znao sam, tako? Znao sam da će do ovoga da doći. Pa normalno da će doći. Je stvarno se prevršio svaku meru. Slušaj, ako ti se ne dopada, ako ti nije po volji, možeš slobodno da me ostaviš. Pa jeli? Pa da, to je tvoje večito rješenje. A ti u posljednjih 10 godina nisam ni pokušao da se potrudiš. A nisam puno tražila, Srbislave. O! E, kao, majstore. Smetam, a? Ne smetaš, ne smetaš. Ja sam upravo krenuo. Večeras ima tekme, hoćeš da gledaš sa mnom? E, ne mogu, moram da učim nešto večeras celu noć pustim. E, bre, koji si ti štrebe. Vidimo se. Ćao. Jel se dogodilo nešto? Pa ne, ništa se ti ne brini. Svađali ste se, a? Ma, malo. Ništa strašno. Pa ništa strašno, ali vidim tebi pune oči suza. Nego, evo, ajde napišemo pauza i zatvorimo restoran, prošetamo jedno pola sata da dođeš malo sve. A ne možemo da ostavimo restoran. Daj, šta ne možemo da ostavimo to, vam pre početka gužve, popijemo negde kaficu i vratit ćemo se, a? Ajde, ajde. Dosta mi je više, stalno se svađamo. Ponekad mi se čini kao da nismo u braku. Nema ga danima, ne govori mi nigde ni šta radi. Kao da ne postojim. I još se vređa ako mu nešto prigovorim zbog toga. A znam da se ovako često svađaju, mislim. On ju ponižava, to i mene čak boli. Htio bi malo da joj odvrati misli nekako da joj raspoložim. Kratka šetnja u obližnjem parku smirujuće deluje na Ivanu, a i Sašina pažnja dodatno pomaže situaciji. Šetamo već skoro sat vremena. Stvarno mi je lakše, mnogo se bolje osjećam. Ne bih izdržala danas na poslu. Saša je nekako potpuno zreo, sasvim me smirio i kao da mi je nekako sve stavio u drugu perspektivu. Ovaj, pa zar ti nije bilo lepo ovih sat vremena sa mnom šetnje? Bolje nego da se gušiš tamo za onim pultom buđeli. Odavno sam ja prestala da se gušim u suzama. I zar je dotle došlo? Ovaj, jesi razmišljala o onome što sam ti rekao neki dan? Da budem iskrena, stalno razmišljam o tome. I? Šta i? Pa imaš nešto da mi kažeš? Šta da ti kažem? To je totalno glupa ideja i potpuno je neizvodljivo. Ali ne vidim zašto bi to bilo neizvodljivo, zašto? Neke stvari jednostavno nisu moguće. A daj, pa sve je moguće ako hoćemo. Budi razuman. Šta ako te sad ja ovdje pri svima poljubim, to će biti nerazumno, jel? Da, jako. E, pa baš da vidimo. Dobro, jesi ti normalan? Znaš da to ne smemo. Zašto ne smemo, šta? Ivana. Pa Ivana, čekaj, stani, Ivana! Ivana! Šta se to dogodilo? Uhvatio me potpuno nespremno. I ja sam mu se glupa češ prepustila. Ne mogu da shvatim šta se to sa mnom događa. Potpuno sam izvan sebe i ne znam šta da radim. Ne mogu da opišem uopšte kako se osjećam, čovječe. Presrećan sam. To je bila strast, znaš kako totalno se predala nekako, mislim. Vidim da joj nije svejedno, znam da i ona nešto osjeća. Saša postaje sve uporniji. Ma što me briga, bre, baš mi briga, hoću ja budem ovdje sa tobom. Nemamo više šta da pričamo. Nemamo, jel? Nemamo. Kada se njegova ljubav pretvori u opsednutost, stvari izmiču kontroli. Ovo su ozbiljne stvari. Kako ovo da objasnim ocu? Pa ubiću te ako to još jednom spomeneš. Molim, bolnica. Saša, sine,
Saša, 18-godišnji sin Irene i Dejana, je u zadnje vreme počeo da se ponaša čudno. Daj bre vama, što me spitujete kao da sam neki lopo bre, još sam sve lepo objasnio. To je samo prolazna faza, nemoj odmah da paničiš. Njegovi roditelji su sve zabrinuti. Budi razuman. Šta ako te sad ja ovde pred svima poljubim, to će biti nerazumno, jel? Da, ja. E pa baš da vidim. U međuvremenu, Irena je došla na posao i očekivala je da će i Ivana biti tamo. E, bila si na pauzi? Ma morala sam nešto da obavim. Mogla si da mi se javiš. Jako sam se zabrinula kada sam vidjela poruku na vratima. Ti te našao, Saša? Da, bili smo zajedno. Zajedno? Ma da, iznenada je svratio i predložio mi da prošetamo. Teo je nešto da popuča sa mnom. A i meni je prijela pauzica. Nešto se događa? Ma ne, onako. Ne znam, jako me brine. Postao je tako čudan i otresit. Čini mi se baš nekako od tvog rođendana. Nisam ništa primetila. Jako me brine. I čudno mi je to što se stalno tu nešto vrzma i stalno bi nešto da pomogne. Tebi to nije čudno? Ma čini ti se. Ne znam, ne vredi ništa da ga pitam jer mi ništa neće ni reći. Molim te, pripazi na njega. Ako ti nešto kaže, reci mi. Pripazi na njega, važi? Naravno, ne brini ništa. No, uopšte nisam mogla da slušam šta mi govori. Trebalo mi je pola sata da se priberem. Moram odmah da razgovaram s njim, inače ću ga jako povrediti. Ako s mesta ne prestanemo, dogodit će se veliko zlo svima. Pošto joj je muž još uvijek na poslu, Ivana poziva Sašu do svoga stana kako bi na miru završili raspravu. Sad me dobro slušaj. Ti i ja se jako dobro slažemo i to znaš. Ne bih htjela da uništim to prijateljstvo. Znaš koliko mi značiš? Pa naravno da se to neće dogoditi, zašto? Ali ako se ovo nastavi, tu će biti totalni haos. Kao prvo, mnogo si mlađi od mene. Drugo, ja sam udata. A treće, šta bi rekli tvoji roditelji na to? Ma baš me briga za roditelje. A još znaš što moraju oni da saznaju? Ali mene je briga. Saša, shvati. Starija sam od tebe 21 godinu. Znaš li šta to znači? Pa mogla bih majka da ti budem. Ali nisi. Razumeš, i kao da je važna ta razlika u godinama. To su samo neki izgovori. Ako me ne želiš, ja mogu da idem, samo mi reci. Ne, ne želim. Ne na ovakav način. E, ali opet nisi uverljiva. Molim te, shvati. Ali ne verujem ti. Ne verujem. Nemoj, molim. A, pusti. Pokušala sam da se odbranim. Stvarno sam pokušala. Ali kad sam vidjela kako me gleda, ne znam, nešto u meni kao da je stalo. U stvari, kao da se nešto probudilo nakon toliko godina. Ne znam stvarno što se dešava sa mnom. Ajde, molim te, da zaboravimo sve što se dogodilo i da nastavimo da živimo kao prije. Pa ti to i možda i možeš da zaboraviš, ali ja ne mogu. Mislio sam da bar ti možeš da me razumeš. Pa razumem te i želim da ti pomognem. Želim da i dalje ostanemo bliski. Ajde da ostanemo. Oh! Ja ne mogu da opišem ovaj osjećaj. Kao da sam izašao iz svog tela, kao da se ovo dešava nekom drugom, a ne meni. Eto. Kao da gledam neki film. A, jako sam zaljubljen u Ivanu, a vidim da ni njoj nije sve jedno. Posle ljubavnog zanosa, Ivana već nedelju dana izbegava Sašu. Ali on ne može da zaboravi ono što se dogodilo između njih, i neprestano je zove i šalje joj poruke. Šta ti je, što si nervozna? Izvini, čekam neki poziv. Nešto se desilo? Ma ne, nešto privatno, Srbislav i ja. Ja, mislila sam da ste vas dvoje to rešili. Ma i ti se previše nerviraš. Bitno je da ste zdravi i da se volite. Saša mi već nedelju dana obasipa porukama. Ali nisu samo poruke, i zove me. Ako ne prestane, neko bi mogao nešto da primeti. Ne mogu da živim u ovakvom strahu. To odmah mora da prestane. Za to vreme, Saša nestrpljivo čeka Ivanin odgovor na svoje poruke. Međutim, njena reakcija nije onakva kakvoj se nadao. Ajde, molim te, nešto mi pomogaš. Ne mogu sad, ne mogu da imam nešto da obavim, ajde poslaću. Šta ti odjednom, kako je bre to ponašao? Ajde, pusti me čoveče, rekao sam ti lepo. Opet te hvata, stvarno. Daj, nema vremena, sad izvini. Daj. Mogu da verujem da je me tako šutnula kao neku staru krpu.
Ne može to da mi uradi. Što je najgore, nije Ivana takva da često menja mišljenje. Ne znam šta je tu bilo, ali borit ću se za nju do samog kraja. Saša ne može da podnese što ga je Ivana tako odbila i čitavo veče provodi opijajući se. U kasne sate stiže i pred njena vrata, potpuno pijan. Jesi li ti normalan? Svakog trena će mi doći muž. Ma što me briga bre, baš mi briga, hoću ja budem ovdje sa tobom sad. Nije ti dobro. Nije mi dobro, ja ti govorim bre da te volim, a ti meni kažeš da mi nije dobro, jel? Volim te, odlazi. De bre da idem, de da idem? Hoću ja budem ovdje sa tobom. Nazvat ću tvoju majku. Što nju zoveš? Šta ima nju da mešaš? Ovo je između tebe i mene. Između tebe i mene nema ništa, jel ti jasno? Ništa, zaboravi. Ništa, jel? A ono, neki dan je tebi ništa, jel? Molim te, prestani, nemoj to da pričaš. Pa moram da te podsjetim da znaš koliko bih htio da budem sa tobom, pa... Molim te, idi. Pričat ćemo, obećavam ti, samo sad idi, molim te. Kad ćemo pričati? Kad se otrizniš. Šta se ovdje dešava? Imamo noćne posete. Da si klomone. Ćao Kumiću, šta je s tobom? Popio si malo. Noge su mi se ocikle kad sam vidjela Srbu. Bojala sam se šta će Saša da uradi u onom stanju. Sva sreća, bio je toliko pijan da se samo zaspao kao klada. Nazvala sam njegove i rekla im da se zakartao sa Srbislavom i da će ostati kod nas. Šta je s njim? Otkud znam, gleda je previše popio pa ga bilo sramota da ide tako kući. Pa vidim, pijen je kao zemlja. Pa došao da se izjeda. Zaljubio sam neku malu, ono da izbjegava i sam grozno. I tebi našao da se izjeda. Pa znaš da mi se povjeravao još od kad je bio mali. Da, nego, da. Hoćeš, molim te ti sutra da ga odveziš kući. Ajde, hoću, vidiš u šta nas je uvalio. Kumić, ajde, budi se. Ajde da te prebacim. Ajde, mogu da. Pa možeš ti. Ajde. Ajde, polagan. Tako. Hvala Bogu da sam se nekako izvukla. Nikad u životu me nije bilo ovako strah. Ovo je prvi put da lažem Irenu. Ne mogu više da izdržim ovu situaciju. Uništit će me ove laži. Kad bi samo mogla da se probudim i da shvatim da je sve ovo bio ružan san. Sutra ujutru Srbislav dovozi Sašu kući. Umeđu vremenu, Ivana je zvala Sašine roditelje i rekla im za njegovo pijanstvo, ali ne i za razloge koji su do njega doveli. Šta ti je to trebalo, Saša? Izvini što vas je uznemirio, stvarno, ne znam. Ma, nema veze. Ja kad sam došao, on se jednako srušio na trosed i zaspao. A si urolio, nije mogao stoji na mojme veče. Pa dobro, kume, ne preteruj. Dečko se malo napio. Ne znam šta mu. Malo se zaneo i to je to. Razgovarat ćemo mi još. Kao da mi nismo bili takvi. Razgovarat ćemo mi još. Vidimo se. Ajde. Ćao. Prijatno. Izvini, molim te. Ništa, okej. Ćao. Zdravo. Ma nije strašno što se on napio. Nego što ima više povjerenja u Ivanu nego u svoju majku. A pogotovo što se meni ne povjerava, pa ipak sam ja muškarac, ja sam otac. Ne znam zašto me više bre ne puste na miru. Kao da meni nije dosta što stalno mislim na Ivanu i još su i oni se sad uključili tu da me gnjave, da me nešto ispituju. Te mogu oni bre to da skapiraju, mislim. Oni žive u nekom svom svetu tamo. Dva dana kasnije, Saša više ne može da podnese Ivanino ćutanje i odlučuje da sam napravi prvi korak. Žuri kako bi došao do restorana pre svoje majke i tamo na miru razgovarao s Ivanom o budućnosti njihove veze. Šta ti radiš ovdje? Zašto nisi u školi? Ti si nestala ti, što mi izbjegavaš? Znaš ti jako dobro zašto. Pa znam, ali hoću da mi ti to kažeš. Nemamo više šta da pričamo. Nemamo, jel? Nemamo! Ti se bre samo pretvaraš tu da si bezosećajna, znam da to uopšte nije istina. Nikad nemoj da vičeš. Ma šta radim? Idemo unutra. Već sam ti rekla, šta god je bilo među nama mora da prestane. Zašto? Zašto se praviš glup? Znaš dobro. Ali moraš mi reći šta sam to pogrešio. Moram te, nemoj da o tome raspravljamo ovdje. Pa ono pijanstvo, to je bilo potpuno neprimereno. Ma uopšte sve ovo nije smjelo da se desi. Bože, znam te od kad si se rodio. Zajedno s tvojom majkom sam ti menjala pelene, vodila te u vrtić. Jel ti sad jasno? Ne možeš ni da zamisliš kako se ja osjećam zbog svega.
I te priče kako se volimo, to su gluposti. Ti još ni ne znaš šta znači voliti nekoga. Ovo je samo prolazna strast. Zaboravi me i gotovo. E, pa razumem ja sve i sve ja kapiram, ali ne možeš ti mene da nateraš da ja tebe izbrišem iz srca i da te izbrišem samo tako iz svog života kao da nisi postojala. Ti meni nikad nisi ni rekla da ti se ja ne sviđam i da me ne voliš. A zašto? Šta zašto? Šta to radiš? Ne mogu da mu odolim. Toliko me strašno privlači. A opet, kad razmislim, jasno mi je da to nije u redu i da nas dvoje nikad ne možemo biti zajedno. Nećeš više ni da me poljubiš, jel? Saša, nemoj. Vidi, još jedan poljubac, molim te, ovako te molim, jedan poljubac i gotovo. Evo, obećavam, odustaj. Saša, Ivana! Bože. Mama. Bože me sačuvaj, malo me šlog nije strefio kad sam ih vidjela zajedno. Ma nisam mogla da verujem rođenim očima. Najradije bih pobegla istog trenutka, ali nisam mogla da se mrdnem. Ko će da mi objasni šta se ovdje dešava? Ivana! Mama, smiri se, molim. Pa kako da si smirim, doživjet ću infarkt? Irena, molim te. Zašto si mi zavela sina, Ivana? Mama, nije, Ivana i ja... Ma šta, Ivana i ti? Kako ovo da objasnim ocu? Šta je ovo za Boga? Šta da mu kažem? Irena, molim te. Strašno sam pogrešila. Jednostavno se dogodilo. Bio je to samo trenutak moje slabosti. Izvini, molim te. Neću se više nikad ponoviti. Niko ne mora za ovo da sazna. Znači, ti si ta fatalna žena zbog koje Saša toliko pati. Sve vrijeme si znala šta ga muči, a nisi htjela ništa da mi kažeš. Još si dolivala ulje na vatru. Nije tako kako ti se čini. Bio je to samo jedan poljubac. Strašno sam pogrešila i nikad se to više neće dogoditi. Molim te, prosti. Ti to zoveš samo jednim poljubcem, šta? Strašno si pogrešila, jel? Da, molim te, Irena, saslušaj me. Dogodilo se sad i nikada više. Molim te. Tako znači, a? Ti se smesta gubi. Marš kući. Ivana, još jednom te pitam, zašto si mi to uradila? Zašto si mi zavela sina? Okej, reći ću ti istinu. Ne znam zašto se to dogodilo. Bila bi srećnija da se nikad nije desilo. Srbislav i ja već neko vrijeme ne funkcionišemo, a Saša je bio divan i pažljiv i jednostavno sam se prepustila. Znam da sam pogrešila i molim te oprosti. Tako znači? Saša, prestani. Saša, smesta da si krenuo kući. Nas dvije ćemo da završimo smenu, a posle ćemo da vidimo. Irena, moraš da mi veruješ. Pa zašto ne kažeš istinu? Kako možeš tako da lažeš? Zašto ti toliko sramota? Što ne kažeš jednostavno da se volimo i sve će biti sređeno, šta? Ivana, tebi govorim. Saša, idi kući i čekaj me tamo! Čekaj, kako može da bude takva kukavica da ne može da kaže istinu? Pa šta, od čega je sramota, šta? Mislim, sad konačno možemo da budemo zajedno. Ona to želi, ja to želim. Plus mama nas je vidjela, samo ona još da kaže Srbiji, to je to. Pa ne, neću joj dopustiti da sad odustane, nema šanse. Po dolasku iz majčinog restorana, Saša telefonom zove kuma i priča mu sve o njegovoj i Ivaninoj vezi. Dva sata kasnije, Srbislav, još uvijek u neverici, dolazi u kuću svojih kumova. Odlučio je da ozbiljno popriča s Dejanom o svemu što mu je Saša rekao. Ma čekaj, možda bio sa nekim drugim, pust. Najbolje još nisi čuo. Znaš s kim tvrdi da mi Ivana vara? S njim. Kaže da su Ivana i on zajedno. Ma ne verujem, a kakvi. Ma ovo je potpuno suludo. Nisam teo da mu verujem. Ali razmišljam, i sa Sašom se nešto u posljednje vreme čudno dešava. I verovatno je neka neuzvraćena ljubav u pitanju. Ali sa kumom, to van mozga. Ali je potpuno odlepio, kreten jedan. Ma daj, nemoj tako o mom sinu. Šta nemoj? On mene može da zove u radno vrijeme i da baljezga takve gluposti. Pozovi ga. Tiše malo. Danilo. Dovolj. Evo ga, dečko. Htio si da me vidiš? Htio sam da te vidim, a možda će da te vidim. Ma slobodno, ako će ti biti lakše, ali nisam ja taj koji te laže. Dosta je bilo. Pa šta je istina je, šta? Šta je istina? Šta, ni ti mi ne veruješ, jel? Šta da ti verujem? Pa idi kod mame u restoran, ona nas jutro zatekla kako se ljubimo, pitaj nju. Pa ga čuješ ti bre, pa ubiću te ako to još jedno spomeneš. Bre, ovo nije ti, ovo su ozbiljne stvari. Pa gonite se, Saša, bre. Saša, vraćaj se odmah ovamo. Saša, vraćaj se s mesta, Saša! Ma ima sreće što ga nisam odmah uhvatio. Pao mi je mrak na oči, nisam znao šta radim, ubio bih Boga u njemu. Pola sata kasnije, 18-godišnjak autom svoga oca juri prema Ivaninoj kući.
odlučio je da jednom za svagda raščisti stvari sa svojom 39-godišnjom ljubavnicom. A tako, jel? Ostaješ ovdje s njim? A za mene te baš briga, a? Nema šansa da te pustim tako ili da odlučiš sad, on ili ja. Ti si potpuno poludel. Pa nemam ja šta da odlučujem, ja sam odavno odlučila. Jel? A što si mi onda poljubila? Saša, shvati, gotovo je. Bilo je stvarno neodgovorno od mene što sam ikad dozvolila da se išta dogodi između nas. Gotovo je. Ja sam sve rekao tvom. Pomogni, lučiš gama, nisi smela. Zamisli, kreten mi nije verovao. Niko mi ne veruje, zato ideš sad sa mnom da im sve zajedno lepo kažem. Na sve potpuno sulu, da Saša kao da pokušava da mi uništi život. Tek sad shvatam šta sam uradila. Gadim se sama sebi. Sve mi se gadi. Moj glupi brak i ova još gluplja avantura sa Sašom. Odlazi s mjesta, bolje bi ti bilo. Ne, ali ideš sa mnom. Ne idem ja nikog s tobom. Nemoj da me teraš da zovem policiju. Ti i da te više nikad nisam vidjela. Odlazi! Ja nisam mogao da verujem. Odjedno mi se srce nekako steglo. Jedva sam se uzdržao suze. Uništila me. Kad sam ušao u auto, suze su mi same krenule. Moram nekako da se smirim. Moram. Prošlo je nekoliko sati, a Saša se još uvek nije vratio kući i ne javlja se na mobilni. Njegovi roditelji su već van sebe od brige. Nazvali su sve ljude kojih su mogli da se sete, ali Sašu niko večeras nije video. Objasnit ću ti. Ćao. Ja sam kriva za sve. Trebalo je drugačije da reagujem. Od početka sam griješila. Sve mi se dešavalo ispred nosa, ja ništa nisam primećivala. Ma nisi ti kriva, bre. Nije niko kriv. Vratit će se, vidjet ću se. A zašto je uzeo auto? Ha! Malo se proluftira, eto. Neki njegov fir. A gdje je ona sad? Ne znam. Zvao sam i nju i Srbislava, niko se ne zna. Misliš da je ona sa njim? Halo? Dobro večer, porodica tako. Da, ja sam. Ja sam. Bolnica. Molim? Bolnica? Da? Aha, okej. Okay. Evo, dolazimo odmah. Dobro, nije. Aha, nije ništa strašno. Dobro, dolazimo. Hvala. Imao sam obličajku, ali nije ništa strašno, malo greba. Majko, Boži, ja! Ajmo, idemo za bolnika da pokupimo. Brzo. Ajde. Požur. Trebalo je da ga saslušam. Morao sam da imam mnogo više razumevanja za svog sina. A ja sam ga napao. On je ipak još dete. Ja sam kriv za sve. Sašu iste večeri puštaju na kućno lečenje, pošto njegove povrede nisu teške. Sljedećeg dana Irena odlučuje da ostane kod kuće, da bi mogla da se brine o sinu. Ne znam šta ti je sad trebalo. Šta ti hoćeš? Molim te, saslušaj me. Ivana, stvarno, trenutno nemam reći za tebe. Apsolutno mi nije jasno zašto si to uradila. Ne očekujem da me shvatiš. Ni ja još uvijek ne mogu sve da shvatim. Samo želim da znam, da znaš da mi je jako žao. Sinoć je imao saobraćajku kad se vraćao od tebe. Ili dobro? Jeste. Samo je malo ugruvan. Do juče još nisam bila ni svjesna koliko sam nesrećna i dokle bi se mogla da dovede ta moja potreba da pobjegnem od svega. Znaš, nikad nisam planirala da se igram s Sašinim osjećanjima i da, jako mi je stalo do njega, ali postoji granica koju nisam smjela da pređem. Ne bih htjela da me mrziš. Ne mrzim ti, Ivana. Samo ne želim da se približavaš mojoj porodici. Dobro? Možeš biti mirna što se toga tiče, odlazim. Definitivno odlazim iz grada. Sve sam priznala Srbislavu i poludeo i izbacio me iz kuće. Kad sam je vidjela onakvu na vratima, bilo mi je nekako žao. Ipak ne mogu da joj oprostim to što je uradila mom sinu. Bar ne odmah. Mislim, po onome što mi je Saša rekao, nije sve Ivanina krivica. Saša je nije ostavljao na miru.
ali još uvek ne mogu to da stvarim. Žao mi je, ali da mi je sve priznala na vreme, ništa od ovoga se ne bi dogodilo. Šta će biti sa tvojim udelom u restoranu? To ćemo se već dogovoriti. Idem sad. Izvini još jedno. Kad sam je video na vratima, onako izgubljenu, došlo mi je da potržim ka njoj, da je zagrlim, ali znam da to nisam smeo da uradim, jer već sam u dosta stvari preterao i... Jeste ona mene povredila, ali znam da nije to uradila namerno. A ja nijednog momenta nisam računao šta ona to sve može da izgubi. Mesec dana posle kraja Sašine veze s Ivanom, odnosi unutar porodice Perković se popravljaju. Saša se izvinio roditeljima za sve što je učinio, a oni su njegovo izvinjenje prihvatili, uz uslov da im se u buduće o takvim stvarima poverava. Sad se još bolje slažemo. Nije lako podneo raskid sa Ivanom, ali vreme leči sve. Dobro je da je više ne viđa. Ivana se razvela od Srbe i odselila iz Beograda. Naravno, još uvek smo zabrinuti, naročito Dejan, ali pokušavamo da ne gušimo Sašu. Ćao. Evo, hteo sam da vas pitam, jel može Lana da dođe na večer? Ko je Lana? Ovo je Lana iz razreda, pa znaš li to? Naravno da može. Gde? Nedelju dana, pošto je Ivana otišla, dobio sam pismo od nje. Taman toliko mi je trebalo da malo ohladim glavu i da se saberem, da mogu konačno da skontam šta je mi je u stvari sve vreme i govorila. Sad je mnogo bolja situacija, pogotovo u školi, mislim. Ja i Lana se sad super slažemo i... Dobro, malo je neozbiljna, ali opet, tek nam je 18 godina, imamo mi vremena. Porodica Perković je potpuno preuzela poslovanje restorana. Ivana je prodala svoj deo Ireni po jako povoljnoj ceni, kao naknadu za celu zbrku koju je izazvala. Irena se ipak nada da će s vremenom popraviti odnos sa prijateljicom, dok Saša uživa u društvu svojih vršnjaka.